Ogi, evo ruka Dečko, nismo se upoznali. Ja sam mislio da ćemo se upoznati na treningu, ali dobro. Međutim, u nekom drugom sam stavio. Bolje ovdje. Da. Čestitam, dobrodošao Pirot i čestitam za igru i za pobedu. Hvala lepo. U Pirotu mi je stvarno okej, okay. Snašli smo se, tu sam sa drugarom, igram slučaj iz Beograda, tako da smo zajedno u stanu. Vrlo brzo mi je pokazao grad, tako da navikao sam se s te strane, ekipa je stvarno super. I stari igrači, i mlađi, s trenom sam kombinacija našao. Kombinacija dobra, da. Tako je, odlično, stvarno dobra hemija, što smo pokazali na terenu. Sve je išlo od ruke, počeši od prve sekunde, playmaker je bio na nivou. Tako da svi ostali smo ispratili, odigrali dobru odbranu i stvarno i bili agresivni i osigurali to mesto u play-off. Tebi je Pirot, ja bih rekao, kapija ili oskočna daska za dalje, jesi tako doživio dolazak? Jesam, zato što prelazio sam iz nižeg ranga u viši, jedno novo iskustvo, novi pritisak naravno, ali Bože moj, treniramo i idemo jako. Tako je, srećno, čestitam za ove dve trojke. Hvala lepo. Živjeli.